NATO ne želi konfrontaciju sa Rusijom, alijansa neće biti uvučena u konflikt u Ukrajini, nego će joj pomoći, rekao je šef Pentagona Lloyd Austin. NATO je odbrambeni savez i on ne želi konfrontaciju sa Rusijom, savez nije pretnja Rusiji. Ne treba biti u zabludi, nećemo biti uvučeni u rat koji je Putin odabrao, rekao je Austin na konferenciji o bezbednosti u Halifaxu u Kanadi. Austin je ocenio da je sukob u Ukrajini najveća bezbedonosna kriza sa kojom se suočila Amerika od okončanja hladnog rata. Ishod rata u Ukrajini može da doprinese da se odredi kurs globalne bezbednosti. Podržavat ćemo Ukrajinu u njenoj odbrambenoj borbi, branit ćemo svaki pedalj teritorije NATO-a, nastavit ćemo da jačamo kolektivnu odbranu i potencijal NATO-a za obuzdavanje, naveo je šef Pentagona. On također smatra da Rusija raspolaže impresivnim naoružanjem. Znate, Rusija ima veliku vojsku i izuzetno naoružanje, rekao je on. Austin je međutim naveo da čak ni to nije omogućilo Rusiji da pobedi u Ukrajini. Prema njegovim rečima, ishod sukoba ne odlučuje oružje, nego stvar za koju se borite. On je ponovio izjavu američkog predsjednika Josepha Bidena da Ukrajina nikada neće biti pobeda za Rusiju. Kako je rekao, u NATO su svesni da može da usledi težak period, da će se Ukrajina suočiti sa oštrom zimom, a da ruski predsjednik Vladimir Putin, iako se položaj Rusije na frontu pogoršava, može ponovo da pribegne izuzetno neodgovornim zveckanjem nuklearnim oružjem, ali odgovorit ćemo na izazove zajednički, istakao je on. Podsjetimo, šef ruske diplomatije Sergej Lavrov nedavno je rekao da su EU i NATO odavno hibridni učesnici u hibridnom sukobu, hibridnom ratu u Ukrajini. Radi se o isporukama oružja, treninzima, obukama vojnika, pomoći u obezbeđivanju ogromne količine obaveštenih podataka, uključujući učešću u određivanju ciljeva. Kao što znate, Amerikanci se time bave. Tu je i rad instruktora na terenu, a da ne govorimo o hiljadama plaćenika, rekao je šef ruske diplomatije.